Nakon žetve kukuruza sledi setva pšenice, ječma, tritikala, uljane repice. Poljoprivrednici vredno rade u polju, pripremaju zemljište, đubre seju i prate zrno. Međutim, vremenski uslovi im ne idu na ruku. Suše koje su atipične za ovo doba godine otežavaju posao. Da bi se seme primilo i niklo, ratari ističu da treba da padne do 10 litara kiše. Zemlja je previše suva. Teško se priprema, ne mogu ljudi da obrade svojim mašinama, plugovima, mora da se tanjira, većina njih pali što je zabranjeno, tako da veliki su problemi. Kada je setva određenih kultura u pitanju, najvažnije je izabrati dobru sortu, ali za to treba izdvojiti dosta novca. U zavisnosti koja sorta pšenice je u pitanju, cene se kreću od 40 do 60 dinara po kilogramu. Za jedno jutro zemlje treba da se izdvoji 120 kilograma pšenice, a ukoliko uzmemo da je prosečna cena 50 dinara po kilogramu, poljoprivrednik treba da izdvoji ukupno 6.000 dinara za samo jedno jutro. Mnogo para, malo muzike. Reči su poljoprivrednika koji tako opisuju zaradu na pšenici, a mnogo izdataka iziskuje. Na pšenici je najmanja zarada. Trenutno je cena 18,5 dinara, trebala bi da bude veća. U otkupnom roku je bila nekih 16 dinara, to je sve jako malo. U narednih 10 dana po prognozama poljoprivrednika posao će biti gotova da bi bio dobar prinos. Stručnjaci savjetuju da se u vreme setve zemljoradnici pridržavaju svih agrotehničkih mera u cilju dobijanja jakog i otpornog roda.